zbog nekih stvari u ovoj kući, samo zato što ja sam toliko više ogubila na sve što sam ovo što da desilo, da tako te neke sitnice kao što su sad ovo, ovo je za meni sitnica koja je trenutno se kuva u meni, ovo mi je nebitno, ali moram da kažem zato što sam ja osoba koja je stvarno iskrena i uvijek ono što osjećam to hoću da kažem, jer mi je takvu noću lakše spavam. S Miljanom nisam bila nešto posebno bliska, ali nisam imala nikakve konflikte. Žao mi je iskreno bilo kad sam čula da je otišao, zato što smatram da je on jedan jak čovjek i da ne treba da tako lako odustane. Zna zašto je došao. Razumem ga kad kaže rečenicu da se razočarao u ljude ovde. Ja sam se i takako razočarala. Možda imaju tri osobe u koje se nisam razočarala. Kada sam ušla ovde, imala sam odlične odnose sa mlađim devojkama ovde i svaka mi je bukvalno prirasla k srcu. I posljednjih par dana se osjećam toliku mržnju od strane svake i toliko neke užasne, znaju one poslije, mlađe devojke, znači. Ja ću se složiti sa to. Tu spadam i ja, ja se tako osjećam. Tu spada i Viktor. Ne, ja ne kažem da sam ja u pravu, da je moje pravo, ne kažem da sam ja u pravu. Znači, devojke koje su mi se predstavile kao da je neke prijateljice, drugarice koje tu skaču za mene, nisam nikad tražila da bilo ko skače za mene, su preko noći tako krenula leđa, više mi ni čao ne kažu, šest dana, jednu rečenicu, znaju one ko su ne potrebe ja da nabraju, nisi ti ja. Ne znaju ni čao da mi kažu, ne znaju da mi upate jedan osmeh, bukvalno toliko, takav mržnju vidim stvarno u životu, nisam videla da toliko neko se mršti, a bespotrebno, bez nikakvog razloga. Sad ću samo reći nešto, neću da se ovo pogrešno protumači, jer ja ovdje imam strah da kažem bilo šta da se pogrešno protumači kada je u pitanju Kristina. Kristina zna da ja apsolutno nemam ništa protiv nje, čak što je više, ona mi prija više nego pola ljudi u ovoj kući, verovali vi meni ili ne, jer je ona, za razliku od tih ljudi iskreno, ona meni kaže ti si ljubavnica mog muža, ne mogu da te gotim sedi u dole, razumiješ, bukvalno tako, a ja to poštujem, ne, kažem, dajem primjer. Ja to poštujem, a ne poštujem one koji su predstavili da su mi prijatelji, a onda se okreću i tako preko noći mi... Ti onda kažeš ti si piše, pošto je slobo jasno rekao da si ti ljubav njegova, a da mu ona piše. Neću da komentarišu. Ne možeš ti da budeš ljubavica koja je slobo rekao da si mu ti ljubav. Ja mogu da završim, nema na mladu. Ne pitam, ne razumijem, ima ti da ne prešliš debil. Šta pitaš? Ako slobo naglas kaže da si ti njegova ljubav, onda je ona piše, ne možeš ti da budeš ljubavica. Ljubavnica sam, ja ću znam da jesam. Ona kaže da je ona ima ljubav, Sloba kaže imaš ljubav, ti voliš njega, kako se da ti ljubavi? Ti voliš ljubav tebe, ja. Mindfuck. Ne razumem. To se zove mindfuck. Ja stvarno ne razumem. Ljubav sam, nisam ljubavnica. Ne možeš tiše čovjek. Znači, hoću da kažem ovo da me niko, znači, ne niko, zabola mi za niko da me Kristina pogrešno ne razume. Kada je ušao ovde, svaka ta devetka...